Narodni radio, radio Snaga naroda, moje ime Dijana Milošević, ovo je Okupaciona hronika, još jedno izdanje i ovoga puta bavimo se porodicom, pravom na rad i pitanjem kako su jedni fini, česti ljudi, što bi rekao moj kolega Marko, fini, česti, pošteni ljudi iz taksi službe izmanipulisani u cilju nekih političkih igara koje su u pripremi i to se krčkaju dobri 10-15 godina. Konačno je vlast na pragu da silu koja može da napravi haos u Beogradu i skrene pažnju Beograđana, i to 2 miliona Beograđana, na određena politička pitanja, na pragu je da stavi pod kontrolu, ali tu su ljudi koji se bore protiv toga i sa nama u studiju će na tu temu razgovarati Milorad Đokić. Ja vas pozivam da date sve od sebe, da se javite na 361-5361 i pitate sve što vam nije jasno i podelite sa nama svoje mišljenje i svoj komentar na to koliko je važno pravo na rad, a naročito kada znamo da su taksisti jedna služba koja je od ove zemlje samo, da kažem, imala štete, oni imaju koristi u smislu prava na rad, plaćali su poreze, plaćali su doprinose, davali su sve od sebe da i nama bude dobro, od države nisu dobili ništa i to je možda jedna od retkih grana u koju država nije ulagala, ali je imala koristi. Sada su oni na udaru, manipulisani su od strane stranih banaka i, kažem, političkog establishmenta, ali o tome detaljnije posle najvažnijih vesti. Još jednom pozivam vas da se javite s nama u studiju, Milorad Đokić, broj telefona kao i uvek 3615-361 ili putem snaga.naroda na Skype-u. Sa najvažnijim vestima dana, krenut ćemo od Južnog toka i gospodina Čepurina koji je kazao sledeće: Brisel neće ometati Južni tok, početak pristupnih pregovora Beograda sa Evropskom unijom neće ometati srpsko-ruske dogovore, uključujući izgradnju Južnog toka, kaže ambasador Ruske federacije u Beogradu Čepurin. Upravo u tom kontekstu razmatramo nedavne izjave srpskih predstavnika kojima se potvrđuje spremnost Beograda da radi na Južnom toku u skladu sa postojećim planom rada, rekao je ruski ambasador u Srbiji Aleksandar Čepurin. On je potvrdio da bi polaganje cevi na delu gasovoda Južni tok kroz Srbiju trebalo da započne u prvom tromeseću 2014. godine u selu Šajkaš, gde su u novembru simbolično otvoreni radovi izgradnje. Druga vest danas, usvojen plan odbrane Srbije. Vlada Srbije usvojila je plan odbrane zemlje, najznačajniji dokument o postupanju u vanrednim i ratnim okolnostima u našoj zemlji. Plan odbrane Srbije članovima vlade predstavili su ministar odbrane Nebojša Rodić i načelnik generalštaba Vojske Srbije general Ljubiša Diković. Nacrt plana prethodno je 24. decembra predstavljen najvišim starešinama Ministarstva odbrane generalštaba. Rodić je naložio da se taj dokument radi usvajanja uputi u dalju proceduru u vladi Srbije. Plan odbrane Srbije je osnovni dokument na osnovu koga se utvrđuju zadaci svih subjekata odbrane u pogledu organizacije snaga, sredstava, mera i postupaka za rad državnih organa i upotrebu Vojske Srbije na zaštiti i spasavanju ljudi, materijalnih dobara i životne sredine u ratnom i vanrednom stanju. Velika je šteta što ni na RTS-u ni na B92 ne možemo naći detalje o tome šta zapravo predviđa plan prema kome će se Srbija braniti od spoljnih neprijatelja. Pokušat ćemo da dođemo do tog plana, inače u originalu, i da naredne nedelje mi napravimo jedan naš mali forum od par 2-3 generala koji će govoriti na tu temu. Dalje prelazimo na unutrašnju politiku i pitanja izbora. S obzirom na to da se odnosi između DS-a i SNS-a već neko vreme kuvaju od toga da iza kulisa prave koaliciju, dotle da se u javnosti koškaju, pa sad u skladu sa tom koškajućom retorikom, danas je Dragan Đilas rekao sledeće: dok vodim DS nema koalicije sa Srpskom naprednom strankom, dok sam ja predsjednik sa takvim DS neće biti u vlasti,
Imaćemo glavni odbor 18. januara, ako većina smatra da treba da budemo privezak Aleksandra Vučića da bismo smestili svoje ljude, neka smene Dragana Đilasa, rekao je Dragan Đilas na konferenciji za novinare. Istakao je da ne želi da stoji u redu pred liderom SNS-a Vučićem, kao što to radi većina partija, i sa tom politikom će, kako je rekao, izaći pred glavni odbor svoje stranke. Živimo u zemlji koja je u vanrednom stanju i ako se oni na vlasti ne trgnu pre svega u svojoj komunikaciji sa političkim protivnicima, ova zemlja u sledećoj godini neće imati budućnost, kaže Đilas. Nije objasnio u kakvom smo to vanrednom stanju i kako je rekao, za to je potrebno da bi se prevazišlo vanredno stanje, da se oni na vlasti trgnu u svojoj komunikaciji sa političkim protivnicima. Ispadne da je vanredno stanje u zemlji ono koje je posljedica loše komunikacije između dva tabora koje su oba za evropske integracije. Gospodin Đilas, vi nemate ovde objašnjenje zašto smo u vanrednom stanju. Možda zato što jedni i drugi radite na evropskim integracijama, lajte, nema veze. Zanimljivo sad unutrašnje pitanje Demokratske stranke, kaže na pitanje novinara da li očekuje pokušaj povratka počasnog predsednika stranke Borisa Tadića na čelo DS-a, Đilas je ponovio da takvo pitanje treba poslati Dačiću, Tadiću, a da on lično pred glavni odbor izlazi sa jasnom porukom i bez lobiranja na one koji će se izjašnjavati. Još malo problema u vrhu države. Dinkićev genijalac iz Slovenije posle dužeg razmišljenja odlučuje da ne radi za srpsku platu. Direktor poreske uprave Ivan Simić podneo ostavku posle razgovora sa Lazarom Krstićem. Simić je dobio opomenu fiskalnog saveta da je najlošiji direktor koji ikada vodio poresku upravu, iako je prema podacima koje je Simić izneo najveći procenat naplaćenog poreza i poreskih obaveza bio upravo u njegovo vreme. Međutim, bez obzira na ovu ocenu fiskalnog saveta, Simiću je, koliko juče, dodeljeno priznanje Naleda za reformatora godine u kategoriji rukovodilaca regularnog tela. Dakle, direktor poreske uprave podnio danas ostavku na to mesto posle dugotrajnog razmišljanja lista događaja u poslednjih mesec dana. Ministarstvo financija je saopštilo da je odluka o ostavci dogovorena posle detaljne analize rada poreske uprave i razgovora ministra financija Lazara Krstića i Simića. Simić je početkom decembra najavio da će do kraja godine odlučiti da li mu se isplati da i dalje bude na toj funkciji, s obzirom na to da mu je plata višestruko manja nego kod direktora drugih poreskih uprava u Evropi i manja nego što je zarađivao u Sloveniji. Tada je demantovao medijske napise da prima dve plate, a eto danas podne ostavku. Azarov tražimo od Evropske unije naknadu štete za prvu fazu evrointegracije. Kijev stavio do znanja Briselu da novi sporazum može biti samo vanbračna veza iz računa. Ukrajinski premijer otkrio da njegova zemlja ima negativni saldo trgovinskog bilansa sa Evropskom unijom od 10 milijardi evra. Kad smo imali probleme u trgovinskoj razmini s Rusijom, predložili smo našim partnerima u Evropskoj uniji, uzmite naše vagone. Ne, nisu hteli da ih uzmu. Evropska unija je odbila da poveća uvoz i drugih proizvoda važnih za ukrajinsku privredu, naglasio je Nikolaj Azarov. Ukrajinska vlast ponovo je potvrdila da je na putu evropskih integracija, ali istovremeno stavila do znanja Briselu da novi sporazum može biti vanbračna veza iz računa. Azarov je izjavio da je Kijev postavio i ovaj uslov za završetak pregovora, uslov takozvane implementacije ili sprovođenja sporazuma. Hajde da vidimo da nam šteta od zone slobodne trgovine bude nadoknađena u prvoj fazi, rekao je Azarov u emisiji Prve nacionalne televizije Ukrajine. Prema rečima ukrajinskog premijera, negativni saldo trgovinskog bilansa Ukrajine sa Evropskom unijom iznosi 10 milijardi evra. Čak 68% Amerikanaca ubeđeno je da je ovaj saziv Kongresa SAD-a najgori u istoriji. Procenat nezadovoljnih politikom Baracka Obame dosegao je 57%. Američki mediji danas su objavili rezultate sociološkog istraživanja koje je dakle dokazalo da su 2/3 građana SAD-a ubeđene da je sadašnji sastav nacionalnog kongresa najgori ikada. E tako, to su bile vesti dana. Meni režija javlja da imamo nekoga na vezi. Dobroveče, kad pre, izvolite. Dobroveče, Dijana, ovo je Ljubica, moje poštovanje. O, neka dama, da nam se jednom javi i neka žena, ovako na početku uglavnom zovu muškarci i to uglavnom iz inostranstva. Ne znam koliko ste imali prilike da čujete od početka, s nama je u studiju Milorada Đokić iz Udruženja taksista. Oni se bore za svoja prava. 1700 taksista je izbrisano iz APR-a i više ne mogu da rade. Znači, njihovo pravo na rad je ukinuto.
ne znaju zašto su izbačeni iz APR-a, odnosno znaju, ali ih niko o tome nije obavestio, nisu mogli da reaguju i njihovo pravo na rad je ukinuto. Eto, to je prva informacija za sve koji nas trenutno slušaju. Da li imate vi neko pitanje za našeg gosta? Dijana, moram da kažem da redovno slušam Radio Snaga naroda i primetila sam da uvek imate zanimljive goste i aktuelne teme. Pa želela bih ovom prilikom da pozdravim vaše večerašnje goste i poželim im puno sreće i da istraju u svojoj borbi. Strašno je to što se radi, nažalost živimo u takvom društvu, odnosno u takvo vreme, da kažemo, i u dužničkom ropstvu manje više svi. Zaista želim da podržim i vaše goste u svojoj borbi da istraju do kraja, a posebno Radio Snaga naroda koji im pomaže svima koji se bore za svoje porodice. Najlepše, hvala. Da li imate neko pitanje za naša gosta u studiju? Hvala. Da, tu sam. Da, kažem, da li imate neko pitanje za naše goste u studiju ili ste zvali samo da izrazite podršku? Da izrazim podršku i čula sam da delite svakog petka duksa. Dobro. Delimo, znate kako, duksevi su muški, jel imate nekog brata ili... Naravno, ili, imam rađenog. Dobro, pa onda ćemo možda odgovarati. Reč je o duksevima koji su onako, mislim, po mom sukusu, sad valjda će se dopasti i vašem bratu, ali znate kako, morat ćete podatke ostaviti u režiji. Meni je drago da se neka dama javila da odelimo dami duks, svi ostali su otišli muškarcima, već dva smo podelili prošle nedelje i pretprošle. Iako mi je drago eto da se jedna žena zainteresovala, apelujem na ove moje prijatelje što proizvodite dukserice da i neku žensku nekad proizvedu pa da možemo i damama da podelimo. Slažem se. Ništa, Ljubice, hvala puno za podršku. I eto, mali taj skromni poklon od nas kao signal da i mi eto nešto poklonjamo pored ovih istinitih vesti. A ne samo da tražimo, ja u svakoj emisiji apelujem na to da putem PayPala ljudi mogu da nam pomognu. Isto, mala pomoć je za nas ogromna i pomaže nam da opstanemo i budemo toliko slobodni. Ljubice, još jednom hvala vam puno i eto, nadam se da će vaš brat biti zadovoljan. Hvala i vama, svako dobro. Svako dobro. Podatke samo ćete ostaviti režiji. Znači, naravno. Ne mogu ja, da, znači režiji i podatke. Dobro. Imamo nekoga na Skype-u na vezi, samo ja se izvinjam jedan trenutak, Zoran Sarajlić, ili tako? Ne čujemo režija. Gospodin Sarajlić, samo jedan trenutak, molim vas. Sad ćemo vidjeti o čemu je reč. Dobro. Ja imam neki tehnički problem, tako mi kažu. Gospodine Saraliću, ako me čujete, da li možete da pozovete ponovo? Znači, sad ćemo prekinuti vezu, a vi pozovite ponovo, pa ćemo pokušati da uspostavimo vezu. Dakle, nastavljamo dalje sa programom, a pokušat ćemo da sa gospodinom Saralićem stupimo u kontakt ponovo. Evo, on zove. Gospodin Saralić, dobroveče. Da li se čujemo? Izvolite. Da li se čujemo? Ne čujemo se. Dobro. Dok ne uspostavimo vezu, ja savjetujem ovom slušatelju da napiše poruku putem Skype-a. Na snaga.naroda, pokušat ćemo tako. Pošaljite poruku, upošto ne možemo da ostvarimo drugu vrstu komunikacije. Ja se vraćam gostu u studiju, gospodine Đokiću. Dobroveče još jednom. Dobroveče. Evo, ovi pozivi su... Evo, malo se samo približite. Ovi pozivi su nas malo odvukli od teme. Tema je problem u koji su upali taksisti i to nije samo problem taksista zapravo u Srbiji. Oko 17.000 preduzetnika je izbrisano iz APR-a na osnovu blokade računa o kojoj uopšte nisu bili informisani. To su radili inostrane banke. Od ove cifre od 17.000 ljudi je 10% taksista. Taksista, kako ćete da se izborite sa ovim problemom i kad je zapravo taj problem počeo? Problem je taksista mi počinje mnogo davno, ima 10-15 godina gde su svakodnevno
pojačava se pritisak na individualca taksistu kako bi ušao u neki sistem i tako dalje, pod nekom kontrolom nekih takozvanih šefova, preduzeća, direktora i tako dalje. Taksista individualac je sva svoja sredstva nabavio ličnim sredstvima, ličnim ulaganjem, svojim radom i tako nikada nije bio na socijalnom programu države, a očuvao je, othranio, uglavnom imamo po troje dece, što mislim da je dobro za državu. Ovaj problem nije od juče. 2005. godine smo uterani u kredit zarad jedne neustavne odluke o taksi prevozu grada Beograda, jer smo velika većina nije imala novac GUP Euro 3, koji je inače neustavan. O tome imam i papir, skoro sam ga dobio, izvinjam se. Znači, ušli smo u kredite, ali su ti krediti bili komercijalni. Praktično kao privatno, kao građani. Znači, 2000, samo da rezimiram, 2005. godine tako je doneta neustavna odluka o uvođenju Euro 3, s obzirom da je to koštao novaca, vi koji niste imali novca da to platite odmah, morali ste podijeliti kredite kod stranih banaka i to je početak problema. Tako je, ali pre nego što smo podigli kredite, pošto su nam primanja bila mala, zadržena bila mala, nama su na voljeban način sa 15% tadašnjeg procenta plaćanja obaveza digli na 55% od proseka Republike Srbije. Time su nam dali mogućnost da uđemo u kreditnu liniju, gde se Prokredit banka pokazala kao najveća majka i svima je dozvolila da uđu u kredit, ali sada nije ni maćeha, sada nas ubija. A čime? Pa, svako zakašnjenje koje je u ovakvoj ekonomskoj situaciji, u ovakvim uslovima rada, bilo skoro neminovno, je propraćeno blokadom naših računa. Mnogi moje kolege su blokirane zato što su, iako su isplatile kredit do kraja, povukle menici se ostalo, blokada im je ostala ili nisu ne znali za nju. I išlo je održavanje računa koji je otvoren da bi moglo da se plaća to vozilo u ratama. Nije obavešteno tome. Po mom dubokom ubeđenju, ja kao taksista ne moram da znam ni ekonomiju, ni pravo. Trebao sam i morao sam biti upoznat sa tim. Znači, to nisam. Mnogi su vratili automobile kad su videli da ne mogu više plaćaju. Ili bilo sredstvo garancije. Ali blokada je ostala, auto je ostao, nije se ništa promenilo, ali baš ništa. Znači, jednostavno samo je izašlo na sajtu APR-a da smo van igre, da smo isključeni iz svega toga, iako nas ni tada niko nije obavestio, jer kažu da po zakonu izlaskom na sajta APR-a oni smatraju da ste vi obavešteni i daju vam rok od 30 dana. Taj rok od 30 dana, znači, mnogi možda nisu ni u tom roku uopšte shvatili da su izbačeni. Tako da apelujem na kolege da pogledaju i na sve male preduzetnike u celoj državi, da pogledaju kako je njihovo trenutno stanje povodom radnje, da li je brisan, da li je aktivan, da li nije aktivan i tako dalje. Kako bi mogao da reaguje na vreme. E sad, zašto su napravili ovakvu, bukvalno rečeno, prevaru? Koji je njihov interes da vas ne obaveste da ste u docnji i da zbog toga, naravno, vi prestajete budete uredne platiše, je li tako? Vi čak ni ne pozajmljujete novac, ne uplaćujete to što bi morali inače. Koji je interes i te banke i bilo koje drugo ko učestvuje u ovome da vas izblokira? Da li je zapravo reč o uvođenju monopola? Pa ja sam ubeđen da je tako. Ja sam ubeđen da je tako i ubeđen sam u još jednu priču da nijedna banka na ovim terenima koja radi bez političke podrške i prethodnog, da kažem, dila, da bi ljudi razumeli ovaj dogovora normalno, da nijedna banka ne bi to tako radila. Jer bojim se da nije ni njihov interes da ne naplate svoje. Pošto su kamate strahovito velike bile, jer su došli u rizično područje, rizično u smislu redovnog vraćanja. Pa je onda ta kamata bila za 10% više nego bilo gde u okruženju, plus
toga, u mom ugovoru, a pretpostavljam da i u ostalim ugovorima, stoji zatezna kamata od 0,5% dnevno. Što po ustavu ove Srbije i po zakonima Narodne banke ne pije nikako vodu. Što su... Tako da smo dovedeni u zabludu i da je ta banka, kao i mnoge druge verovatno, izvinjavam se nekima koje nisu, ako nisu, kršeći zakone ove države, kršeći ustav ove države, bukvalno mnogo, mnogo para otelo od svih nas, ukupno od celog naroda, od svih koji su bili primorani da bi preživjeli da uđu u bilo kakav kredit. Dobre reče. Dakle, reč je o pokušaju zavođenja monopola. Koliko sam razumela, postoji preduzeće, postoji osnovna ideja da se svi taksiste stave pod jednu kapu. I time, naravno, iskontrolišu. Tu dolazimo do političke pozadine, ali da prvo da objasnimo stvaranje jedinstva. Tako je, nažalost, vidite sada koliki je problem oko ovog zakona o radu. To jest borba za zaposlenog čoveka. U tom zakonu, koliko ja čujem, mnogo toga nije kako treba. Ako su oba sindikata digli toliko frku, toliko gužvu, toliko galamu i ne prihvataju bukvalno ništa i kažu da je to protiv interesa radnika, a ne vidim da su baš mnogo štitili radnike svih ovih godina, jer smo svi na ivici egzistencije, bojim se da on stvarno ništa ne valja. Cilj da se napravi u Beogradu, a verovatno i u drugim gradovima, jedna ozbiljna kuća, taksi preduzeće, ali ozbiljno taksi preduzeće, postoji odavno. Početak velike priče i otvorene priče je 2002. godina. Nama sadašnje gazde, taksi udruženja koje kakvih, prodaju frekvenciju koju dodeljuje država, to je državni organ. Međutim, mi to plaćamo u proseku oko 50 eura, ide prosečno neko plaćanje na mesečnom nivou. Tu uslugu, pored te usluge, oni su nama gazde. Oni diktiraju sve uslove, sve kako ćete raditi, grad vam diktira cenu, diktira vam boju automobila, diktira vam tip automobila, diktira vam materijal, sve, s tim što ništa ne ulaže, samo uzima. Mi imamo estetski pregled vozila, koji po mom dubokom ubeđenju, doći će to na red, jer je mala greška u odnosu na ove sada. Ovo je sada veliki problem, da se vratimo, da možemo da naše porodice da prežive. Imamo estetski pregled koji, pored dva puta godišnjeg pregleda, tehničkog pregleda, koji podrazumeva ukupno pregled celokupnog vozila i unutrašnjeg i interijera i kvaliteta, mi imamo dodatni estetski pregled kako bi grad dodatno uzimao nekih 5-6 hiljada po jednom čoveku, a ima nas 7,5 hiljada u Beogradu. To je još jedan problem. Treba da nas bude po studiji koju je grad platio 4.700 i nešto. Nas ima za 50% više. Cenu vam diktira, uslov vam diktira, ne dozvoljava, ne održava broj koji je optimalan da bi mogli da zaradite. I mi smo na ulici 12 do 16 sati. Nismo, mnogi od nas nisu imali pravo na lečenje. Mnogi su oboleli, a i ne znaju, kao što smo bili blokirani, a nismo znali. Uvek se nešto na kraju, kad je već skoro kasno, objavi. I onda je verovatno ponovo taksista kriv. Imamo nekoga na vezi, uspeo je gospodin Sarajlić da se javi. Dobro večer, izvolite, to je Kanada, jel da? Dobar dan, pomaže Bog. Bog vam pomaga. Pa ništa, ja se izvinjavam gospodinu u vezi ove aktualne teme, mada je veoma lepo da ste krenuli da narodu pričate o tim aktualnim temama, da kažem radnim temama. Ja želim samo da vam izrazim podršku. Hvala. I da, pošto je danas bila sahrana jednog velikog čoveka, gospodina Kalašnikova, da se i to spomene na neki način. Ja znam da je to malo van teme. Nije uopšte van teme, da. Nije uopšte van teme. Hvala vam što ste to pomenuli. O tome smo hteli takođe da pričamo. Izvolite. Pa ništa, evo samo kažem da je to dosta veliki datum. Sahranjen je jedan veliki konstruktor oružja, nažalost, kojim se branimo po samim rečima Engleza, odnosno Amerikanaca. Ja sam gledao neke njihove dokumentarne veoma stručne emisije, to spada u pet najboljih oružja koje je u istoriji sveta napravljeno.
on je danas sahranjen, to je, ja mislim, dosta veliki datum za slovenski narod, dakle naš istočni narod. Što se tiče ove današnje teme koje ste pokrenuli, ja želim da vam izrazim podršku da ste krenuli da malo pričate o tim svakodnevnim problemima koje je, nažalost, vrhuška koja je tamo preuzela i drži vlast već 60 godina ne želi da izađe u javnost, odnosno ne želi da se talasa, tako reći. Ja se nadam da se vi slažete sa tim. Ja? Moje pitanje za vaše goste je da nam nešto kaže o to što taksisti su oduvek bili poznati u Beogradu kao ljudi koji najbolje poznaju situaciju i puls naroda, da nam kaže nešto malo o tome. Trebalo bi da kažete nešto o situaciji u Beogradu, pošto vi kao taksista, a taksisti najbolje osjećaju i razumiju puls naroda, to svakako možete da prenesete taj utisak i narodu u dijaspori. Evo, znači, dobijemo eto, priliku. Gospodin Saradić, puno vam hvala. Jel imate još neko pitanje? To je sve, jel? Hvala. Evo, ajde za početak da odgovorimo gospodinu Sarajliću, kakav je puls Beograda, šta narod misli? Evo, ja bih pozdravio našeg prijatelja dragog i poželjamo puno uspeha. Odgovorit ću vrlo rado. Preko 27 godina sam u taksi službi. Verujte mi, nažalost, ne na moju žalost, nego na našu žalost, na žalost ove države, na žalost ovog grada, na žalost naših ljudi, gde god da se nalaze, ovaj grad je polako mre. Mre u smislu našeg života, ondašnjeg koji verovatno i vi pamtite, jednostavno osjeća se da ljudi više samo razmišljaju kako će današnji dan da prežive. Znači, bukvalno više nemaju vremena da razmišljaju ni za sutra, a kamoli za 6 meseci, što bi bilo sasvim prirodno. Znači, toliko su opterećeni i cenama komunalija i ovaj taksi koji je kalkulativno jeftin, je preskup za naše ljude. Znate, kada 80% ljudi radi za 200 eura mesečno, a struja je 50 eura, znači, ne moram dalje da vam pričam, ni vama, ni bilo kome, da je mnogo mračno. Da li se čujemo? Vozio se taksijem, bilo je dosta jeftino i veoma uslužno. To je sa moje strane. Nažalost, ne mogu da se pohvalim da je izgled taksija bio u onom smislu u kojem to izgleda ovde, ali ljudi koji su vozili taj taksij su bili veoma profesionalni, veoma uslužni i zaista je mogao čovjek da se pouzda na njih za veoma jeftinu cenu. Pa sada ću vam reći, moglo bi to da bude ovog trenutka jeftinije kada bi država i grad hteli da prihvate neke stvari, da se odreknu nekih naših davanja ka njima, da smanje to i tako dalje. A hvala vam na tome što imate lepo mišljenje o nama i mislim da nas je veliki, veliki broj koji žive od ovoga upravo baš takvi i ljubazni i tačni. To što imamo možda malo loše automobile, nažalost, to je zato što bukvalno ličnim sredstvima, ličnim radom uspemo toliko da zaradimo i to jeste malo minus, ali kažem, niko ne može u nas. Recite mi samo još jedno, ja se izvinjam, Dijanice, samo mi odgovorite na još jedno pitanje, a to je gde je ta Srbija tamo ide? Vi to sigurno mnogo bolje znate od mene ili bilo koga iz naroda tamo, jer ste stalno u pokretu, što bi rekli. Ako smete da kažete, recite ove meni, ove slušalcima, to je pre svega vidim u inostranstvu, na internetu, gde ta Srbija tamo ide? Izvolite. Vrlo teško pitanje. Teško pitanje za jednog običnog čoveka, običnog smrtnika, roditelja, dedu i tako dalje. Jednog profesionalca. Ali bojim se da ovako, kako radimo zadnjih 10-15 godina, ne idemo nigde, idemo u propast. Ovaj narod više ne vidi svetlu tačku, običan čovjek, govorimo o njemu. Tako da, sasvim sve jedno je kako se deklarišu da li idemo ka Rusiji ili ka Evropi ili na Mars, gospodine. Mi ne idemo nigde. Mi čak, po mom duboku veđenju, još uvek padamo. A šta kažu ljudi koji se voze taksijem? O čemu pričaju? Koje su njihove teme? Jel pričaju gde će na žurku, gde su letovali ili pričaju kako žure da na poslu kasne, a to im je jedini posao pa da skrpe kraj s krajem? Šta se dešava? Kako izgleda razgovor, prosječan razgovor u vašem taksiju? Pa evo sad ću vam reći, kako da uđu taksijom žuri da ga ne bi gazda kaznio sa 10% plate
ili da bi stigu obdanište da uzme dete, da što pre stigne kući, da skuva ručak, da spremi za dete i tako dalje. Znači, nema onih koji putuju, ima ih, ali sve manje koriste taksi. Ti ljudi uglavnom imaju i svoje vozače i svoje šofere, ali je to 5% ljudi koji živi kako hoće, a oni drugih 95%. Eto, čuli ste. Gospodin Saralić, da li ste na vezi? Da, tu sam još uvijek. Eto, hvala vam na pozivu, ali imate još neko pitanje? Pa evo, samo da kažem na neki način da dam neku sugestiju proširivanje te vaše emisije, Dijanice, nekih vesti koje jednostavno se ne objavljaju, koliko vidim tamo u Srbiji, ili barem ja nisam svestan, da ne bi bilo loše da uključite i neke dopisnike koji bi vam pomogli malo u svemu tome. Ja znam da ste vi kratki sa resursima i sa svime, ali kažem, strašno puno vesti koje se dešavaju, ja sam primetio za njih 4-5 godina, veoma velikih stvari koje se dešavaju u svetu, ogromnih stvari koje se apsolutno nikada ranije nisu dešavali. Narod tamo jednostavno nije svestan i nije dobio tu vest i nije svestan o veličini nekih događaja koji se svakodnevno dešavaju. Pre 15-20 godina mi nismo mogli da zamislimo neke stvari koje se danas dešavaju maltene dnevno. Pa evo, na primjer, bilo je... Sugeriše to je da uključite neke dopisnike, besplatne naravno, koji bi vam dodavali ili reportovali o nekim vestima koje su, kažem, veoma aktuelne u svetu, dešavaju se, a primećujemo zadnjih 4-5 godina, pa i više, da narod tamo jednostavno nije informisan. Saglasni smo sa time. Naprimjer, evo, ni u jednom drugom mediju, sem na portalu Fakti i kod nas na našem radiju, ne možete danas da pročitate vest da je 2/3 Amerikanaca nezadovoljno vlašću koju ima, da je Ukrajina tražila odštetu od Evropske unije za onu štetu koju je pretrpela sprovodeći zahtjeve Evropske unije u ovoj predpristupnoj fazi za ulazak u Evropsku uniju, tražili su odštetu, ali to ne možete pročitati na drugim mestima. Znači, to su neke alternativne stvari koje su zapravo ispravne i jedine prave vesti, a ovo čime nas drže u hipnozi na RTS-u i na B92 i ostalim nekim televizijama sa državnom, to jest ovom frekvencom koji idu u eter, to ne možete, takve vesti ne možete da nađete na takvim mestima. U najbolju ruku možete da nađete vest na B92 da je Rusija donela zakon da se 4 psovke ukinu, jer ne možete da govorite opstine reči i da to ide na državnu televiziju. Eto, to je recimo najveći domet otprilike pohvale koje može da se čuje, ili neku vest sa istoka koja je afirmativna, a da se pojavi kod nas. Tako da, hvala na toj sugestiji. Ja vas pozivam da se uključite i vi u taj način informisanja srpske javnosti i naravno naših ljudi u dijaspori. Sve što imate da javite kao dobru vest i zanimljivu vest iz Kanade, ja vas pozivam da to učinite. Uvek možete da pošaljete vest ovako putem Skype-a, ja ću je pogledati i pročitati. Tako da, eto, hvala vam na predlogu i pozivam vas da se i sami uključite u realizaciju jedne takve stvari. Puno hvala i vama, pozdrav i u zdravlju. Najlepše. A gospodinu taksisti, ja se izvinjavam, zaboravio sam vaše ime. Sve najbolje i puno sreće na beogradskim, odnosno srpskim ulicama, jel? Hvala vam najlepše. Zahvaljujem se. Nastavljamo sa programom. Broj telefona je 361-5361. Zovite, pitajte šta vas zanima. A mi nastavljamo. Vi ste obraćali se različitim državnim institucijama u nadi da će vam neko pomoći da nastavite da radite svoj posao po onim zakonima po kojima je i posao počeo da se radi. Kome ste se sve obraćali i ko vas je sve, da kažem, prešao? Ja znam da su to ljudi od Đelića do sindikata, ali ajte vi, da ne pričam ja. Pa, te 2002. godine, kad počinje praktično jedna velika prevara, gospodin Đelić i navodno naš predstavnik, gospodin Bjelić, koji, mislim, ubeđen sam, verujem da je velika većina taksista sa danas ubeđen u to da nije baš u pravom smislu pravi predstavnik, da je trebalo naše zaduženje po zakonima tadašnjim biti oko nešto ispod 2400 dinara, to je nametnuto tim potpisom na 3.600. Tada je navodno to opravdano da neće nikada preći 60 eura
protivrednost. Međutim, već je odmah krajem godine, to je s početkom sledeće godine, odšlo na 4,5. Ali šta je problem? Problem je što mi je rešenje na tih 4,5, znate kada dobijemo? Tek u drugoj polovini godine. Onaj u sedmom mesecu ko dobije, on kaže, ovo dobro je. A verujte mi da sada je čovek u decembru dobio rešenje za ovu godinu. Znači, neprihvatljivo. A gospodin direktor čuje malo pro vašim vestima, se hvali kako je dobro radio. A možda je on dobro naplaćivao preko ovakvih priča, banaka, stranih i tako dalje. Možda je bolje naplatio od drugih, ali nije dobro radio. Jer da je dobro radio i da se nije bojao, primio bi me na sastanak koji sam tražio ja i moji drugovi. Znači, gospodin Krstić nas nije primio onog trenutka, znači, kada je postavljen sutradan, sam izašao sa pisanim predlogom, predao to da razgovaramo o mogućnosti ne reprograma kako oni rade, jer nijedan do sada nije uspeo u državi. Prvi put je nešto ozbiljnije sad urađeno sa strujom. Koliko je to sve tačno i dobro, nije bitno, ali je podvučena crta bez kamate, bez ničega, i otvoren novi račun. Vi ste tražili upravo to, da se podvuče crta na dugovanja i da se... Upravo to, jer znate kako, ne može običan smrtnik, običan građanin, ne samo taksista, nego običan čovek, jednostavno opterećen starim dugom, ne može da funkcioniš. A kamo li da vrati taj novac? Da ne pričamo o raznoraznim kamatama, zateznim kamatama i svem ostalom, jer Ustavni sud je nekoliko puta donosio odluku da su neustavni, tako da i tako da. U svakom slučaju niste dobili odgovor od Krstića. Da, nije vam dozvoljeno da podvučete crtu i da krenete da izmirujete dugovanja po nekim fair skin, da tako kažem, tako, uslovima. Da li ste se obrećali Đeliću u pripremi za razgovor? Rekli ste da vas je prvi prešao Đelić i to je bilo previše deceniju, a sad imate problem sa sindikatima. Da li je uloga sindikata obstrukcija ili strukovna zaštita? Pa evo vidite, ja sam tada bio jedan dobar deo sindikata, znači bio sam na moju žalost neuspešni sekretar sindikata taksi vozača na teritoriji za grad Beograd. Znači, jedna vrlo ozbiljna priča, odgovorna priča, ali nisam shvaćen tada kada sam upravo ovo rekao da smo prevareni. Moje kolege i moji drugari su se odrekli mojih dobrih usluga, tako da ja više nisam pripadao ni jednom sindikatu i nemam nameru nikad, i zbog ličnog iskustva, a i ukupno gledajući sve, bojim se da sindikati u ovoj državi, ne samo kad je taksi u pitanju, nego uopšte od onog vremena kada su prodavali po povoljnim cenama krompir, ne znam kakvog je kvaliteta bio, i meso, a i to ne znam kakvog je kvaliteta bilo, da posle toga se nisu snašli, da su, rekao bih slobodno, režimski, da ima uvek nekih varijanti gde oni kažu pa moramo se dogovoriti, mora i država da živi. Ja kažem, tako je, ali prvo mora ćelija da preživi, jer ćelija čini državu, a ćelija je porodica. A da ne govorim da sindikati ne treba da brinu o tome šta kaže država i kako će država da preživi. O tome brine narod kada bira vlast. Sindikati bi, koliko ja znam tu teoriju o radu i pravo na rad, trebalo bi sindikati da brinu o tome da budu sredstva u stvari zaštite prava na rad. Sad imamo nekoga na vezi. Izvolite, dobrovečer. Dobroveče, Dušan, Toronto, da pozdravim vas i vaše goste i sve slušaoce širom sveta. Hvala i pozdrav. Bio sam letos u Beogradu i koliko god Knez Mihajlova izgleda lepo, leti, probao sam koristim GSP autobus i za malo što nisam umra, jer je bilo 50 stepeni unutra i prepun. Teo sam da poništim kartu na automatu, međutim nije radio, nisam stigao da odem do onog srednjeg. I hvala Bogu da sam bio u situaciji, od tada sam koristio taksi. Koliko god da mi je Beograd izgledao lepo, s polja, kad se zagrebe, ja sam plakao posle svakog taksiste kad izađem iz taksije. Te priče što sam čuo, ljudi koji rade, to je prava slika Beograda. I samo jedno pitanje, da li uopšte znate koji vam je sledeći korak? Zakon je protiv vas, lažna država protiv vas, grad je protiv vas. Ja ne znam šta vi treba da uradite. Evo, Dijana, vidim da brzo pričate. I pitanje je moje, zašto je vaša emisija samo sat vremena, svi drugi imaju po 3 ili 4 sata?
Evo, pa sad ću da vam kažem, evo iskreno da vam kažem, imamo dve smene naših kolega tonaca koji rade i sad ću da citiram zamenika ambasadora Ruske federacije u Beogradu s jednog skupa juče, koji je rekao ovako, kad bude više para, bit će i više, i više kulturne saradnje. E sad, znači imamo dve smene tonaca, da bismo uveli treću smenu, razumete kakva je situacija, znači nemamo sredstva i nažalost ta emisija traje toliko koliko traje, pa onda ostanu tonci čak ljudi i malo duže. I eto, to je sva suština. Znači, ja opet apelujem i to je jedino što mogu da uradim, znači apelujem na to da nam se još malo pomogne. Ja nemam drugog načina da vam odgovorim, sam ovako iskreno, eto. Ne znam koliko vam je to bilo, koliko ste očekivali takav odgovor, ali verujte, to je jedini razlog što je to tako. Eto. Da li se čujemo? Nešto se desilo sa vezom, okej. Okay. Evo, izvolite. Znači, pa, gospodin iz Toronto je potpuno pravo. Taksista snima, znači, između 12 i 16 sati stanje na ulici. Taksista više ne može da bude gospodin čovek, iako je to bio. Taksista ne može da bude zadovoljan, jer nemamo zadovoljne ljude, zadovoljne radnike, a da ne pričamo i onima koji ne rade. Tako da je gospodin potpuno u pravu i u tom smislu kakvi nam se sve zakoni spremaju i šta nam se sve sprema, ali ne samo taksicima, svim malim preduzetnicima, svim ljudima koji su se odvažili da svojim radom, svojim sredstvima naprave i žive nezavisno od bilo koga, da li je to partija, da li je bilo ko, koji pokušavaju da svojim radom zarade, da izmire sve svoje obaveze prema društvu, a društvo to nikako ne dozvoljava, običnom čoveku, znači ne samo taksisti. Mislim da je to, dok se ne bude nešto sistemski promenilo u ovoj državi, dok ne bude vlast shvatila da ona nije tu zbog sebe, nego zbog naroda, mislim da će to biti tako. Znači, ne govorimo o imenu, prezimenu, o imenu stranke, govorimo o ljudima koji to moraju da budu potpuno svesni, a moraju da rade u interesu naroda. Normalno, radit će oni u svom interesu, ali da prvo pogledaju naroda. Šta ćete da uradite, što je pitao i naš slušalac iz Kanade, šta ćete da uradite, naročito je to svezano sa mojim pitanjem ko se plaši taksista i zašto i koja se politička ovde igra, s obzirom da znamo da je MUP Srbije, odnosno ceo onaj konglomerat bezbednostnih organa doneo jednu odluku da se izlazak na raskrsnice i blokiranje raskrsnica smatra nekom vrstom ekstremnom političkog izražavanja stavova ili već spada u taj neki isti paket protiv ekstremizma u političkom dejstvovanju i onda se kaže da to zabranjeno, to podlaže nekoj krivičnoj odgovornosti. Kad imamo 1700 taksi vozila, to je taksista koji su nezadovoljni, koliko li saobraćajnica, oni mogu da blokiraju i skrenu pažnju na politička pitanja i nezadovoljstvo u zemlji. Da li je to ono što se krije, da li se vas neko realno plaši iz političkih razloga? Mediji su zatvoreni, niko nigde ne može da prođe sa opozicionom rečju. Da li je zapravo veliki strah od toga da se vi uključite u političku borbu? Pa reći ću vam jednu stvar, ovako najiskrenije, kao čovjek, kao roditelj, kao deda, ponavljam, kao kolega i prijatelj mojih kolega i svih normalnih ljudi, znači koji žive od svog rada u ovoj državi. Ništa nije slučajno. Zakoni koji se donose, pravilnici koji se donose, komunalna policija koja se pravi, sve to nije slučajno. Sve to ide ka, kako je gospodin iz Toronta primetio vrlo dobro, ka pripremanju novih zakona i još žešćih zakona i još manjih ljudskih prava na rad i život na kraju krajeva. Jer ovog trenutka kada su oni mene, gospođo moja draga, izbrisali i poštovani slušalci, ne mene, nego nas, od 1700 ljudi, ja odgovorno smem da tvrdim da su to hranioci svojih porodica. Tamo gde ima 2-3 plate, nekako ljudi pokušavaju i izmiruju svoje obaveze na volšeban način svako. To je dovijenje, to je, ne znam kako bih rekao, magija. Jednostavno, magija. Znači, ja sam svestan, isto kao i gospodin što je svestan, verovatno više zna od nas ovde. Nažalost,
ovde mi nismo informisani. Pitali ste me direktno i konkretno šta učiniti. Ja se nadam, pošto je ovo politička igranka bila sa svima, ne samo sa taksistima, nego sa svim malim preduzetnicima, navodno da vide stanje. Međutim, bojim se da tu nije stanje. Mi imamo, imamo ministra privrede, gospodina bivšeg stečajnog upravnika. Bojim se da nije Srbija došla na red, da se ne vodi stečajni postupak. Ne bih voleo nikako. Ne bih voleo, ja moji deci nisam dao da idu preko. Ja sam kriva što nisu očili preko. Ja sam kriva što sada gledam suzu u njihovim očima. Ja sam taj. Zašto? Zato što ova Srbija mora da opstane. Ovakva kakva je, ovolika kolika je. Pa ne dajmo više. Ne smemo čoveka da ugnjetamo. Čovek, običan čovek, običan smrtnik, običan građanin čini ovu državu. Ja molim, apelujem na vlast da shvati da nikome ne treba štrajk, da nikome ne treba nerad. Da se jednostavno svi koji možemo da sednemo, da dogovorimo jednu realnu priču, da se ova teška vremena prežive i da ova zemlja opstane, jer mi nemamo rezerve. Znači, da podvučem, taksisti ne traže milostinju. Taksisti su samo tražili da budu obavešteni o tome da su pred isključenjem iz APR-a, a ne da im se iza leđa budu bukvalno isključeni iz svakog posla, i to između ostalog zato što su potencijalno veliki politički igrač u smislu nekoga ko može da skrene pažnju na sebe i na problem u Beogradu. Ukoliko se na neku stranu priklonite, svakako postoji strah od vašeg političkog angažmana. Imate sindikate koji bi trebalo da štite vaš interes, umesto toga najčešće se razgovori sa sindikatom završavaju tako što sindikat kaže čekajte, moramo da se dogovorimo sa državom i da vodimo račun o tome što je dobro državi. A ako država gleda šta treba da je dobro za nju, pretpostavljam da bi trebalo da ima što više preduzetnika koji su registrovani u APR-u i koji rade, a ne da iza leđa preduzetnicima oni budu isključivani iz političke, odnosno iz privredne utakmice. Da li negde grešim ili je baš ovako? Ne, ne grešite uopšte. Na našu žalost, ne grešite, na žalost ovog naroda, ne grešite uopšte iz dva razloga. 97. godine je bio jedan veliki štrajk taksista, gde su veliki, kad kažem veliki, to je možda bilo 1200 vozila najviše, negde u krugu ka vladi, usmereno ka vladi, znači Novi Beograd i vamo gore. Šta se desilo? Počeli su ljudi koji su besni na nas, ili ne mogu da prođu, da uzmu deti škole iz obdaništa, da odu kuće za svoj ručak i tako dalje i tako dalje, počeli su da nas se pridružuju na kraju. Tada je gospodin Čović doveo priču do kraja i taj štrajk je prestao. Drugim rečima, šta hoću da kažem? Broj vozila između 500 i 1000 je bukvalno blokada celog Beograda. Mi, ja lično, a i niko od naših, od mojih kolega, ne želi to da radi. Zašto? Nisu građani krivi i ne treba da trpe. Ja zato ponavljam ponovo, najverovatnije da postoji strah, jer bojim se da je interes da se svaki pojedinac jednostavno kontroliše, da se usmerava i da ide tamo gde neko drugi kaže, a ne da misli svojom glavom. A ne bih voleo da sam u pravu, ali bojim se da jesam. To mi govori da o pojedincu niko ne želi da razgovara. Znate, ja, ako ja u ime udruženja, ne kao Milorad Đokić, nego u ime udruženja preduzetnika, taksi vozači preduzetnika, pošaljem jedan dopis ministru, ne očekujem da na on primi. Ali njegov kabinet i neko iz njegovog kabineta bi mogao da porazgovara sa mnom. Ne, i to se ne dešava. Znači, razgovaraju u samo kritičnim situacijama sa sindikatima, a razgovori su doveli upravo do ovde. Za kraj, da li očekujete da će se posle eventualno ovog obraćanja neko javiti i pomoći da se reši ovaj problem? Da li ćete se ponovo nekome obratiti? A ja vam u svakom slučaju zakazujem za 10 dana ponovno viđenje, ali eto, da li očekujete da će iko imati sluha za ovo? Pa moram biti ponovo iskren. Ovo je vama veliko, veliko hvala. Veliko, ogromno hvala. Nadam se da je što veći broj naših ljudi koji žive ovde čuo ovo, da je veliki broj mojih kolega i malih preduzetnika čuo ovo, neka razmisle o tome svemu,
ostavit ću ja u nekom, da mogu da me nađu, kako bismo mogli zajedno da nastupimo, da se branimo, a iskreno da vam kažem, ne očekujem, možda da sam gostao na RTS-u ili Studio B, možda bi mi pozvali, ovako ne očekujem, vidim da ste vi jedna mala skromna srpska radio. Hvala, tu smo da proširimo istinu. Vama hvala što ste imali hrabrosti da iskreno pričate. Nema svako hrabrosti da uradi ovo što ste vi. Dakle, ovo je slobodni radio Snaga naroda. Opet smo pokazali koliko smo slobodni. Ovo je bila Okupaciona hronika. Moje ime je Dijana Milošević, Dijasporo, puno ti hvala za svaku pomoć. Zato Srbiju laku noć, a Dijaspori želim srećno buđenje. Žali za reda, žalimo kako će.